Nije slučajno da se na teritoriji Kosova i Metohije, posebno u ruralnim sredinama, momci žene devojkama iz Albanije. Naše devojke neće da žive na selu. Teško je, puno se radi, a zimi je život prosto nezamisliv. Koliko vam je godina? 45. Kažete da vam je supruga iz Albanije. Kako ste došli na ideju da se oženite na takav način? Radio sam ja u Albaniji tamo i tako. Tamo sam radio u Albaniji, u Dursu sam radio. Nju upoznao tamo slučajno. I tako odlučio sam se da se oženim, zato što su jako dobre, vrajetne, pametne i tako. U zaseocima Ropotova nadomak Kosovske Kamenice ima još neženja. Međutim, po svemu sudeći, ne zadugo. Očekujemo još jednu mladu, uskoro da stigne tu u kraju i tako. Dobro, kako komšiji Albanci gledaju na sve to? Pa nemamo kontakte s njima. Nemamo neke velike kontakte. Imamo neke svoje prijatelje od ranije koje smo... Kako oni reaguju uopšte kad čuju? Pa, nije im svejedno. Nije im svejedno. Da se Albanka uda sa Srbina, nije im svejedno. Iz takve ljubavi na svet je danas došla mala Anđelija. Majka, iako ne zna srpski da govori, odlično komunicira sa lekarima. Sve proteklo u najboljem redu, deca su vitalna, dobra su, evo vidite ovo dete, malo povećan je bilirubin, požuteo, bit će na fototerapija nekoliko sati, ostala deca su dobra. Kako se osjećate? Je li u redu sve? Nema toga što može da naruši ovako veliku ljubav. Čak ni administrativni problemi sa kojima se ovakvi brakovi suočavaju. Ništa više od ove supruge ne tražim. Jako je vredna, jako je poštena. Kući se ponaša jako dobro, očisti, opere, sve ljude dočeka ko dođe, isprati kad odu, hrani svinje, kokoške, skupljale šljive, oko 20 kazana rakije smo ispekli ove godine. Došla je sestra rođena iz Albanije, ona je pomogla. I tako, jednom rečju, ustaje u 6 sati ujutru, uveče legne oko 8 sati, 9. Ako nisam kući, ona ima da me sačeka i u 12 sati kad dođem s posla, nekad i to je to. Maloj Anđeliji želimo puno zdravlja, bračnom paru puno sreće. Za televiziju Most iz Gračanice, Jelena Mirković.